Pa sve počelo ovde u kući. Trenirao sam prvo borilačke sportove, pa onda sve to, pošto sam na selu, putovanja na tamo, na vamo, prekinuo sam to da treniram zbog tih uslova. I onda sam napravio mini teretanu, otac mi je napravio tu nekoliko ovih sprava u pozadini, nešto osnovno. I tu sam krenuo da treniram. Jako je teško u početku bilo uskladiti sve taj život na selu, plus nekoliko posla sa strane. U početku sam imao to i dosta problema, pogotovo sport kojim se bavim, da svi su bili protiv toga da se bavim tim sportom, da to nije pravi put, ima mnogo drugih sportova, mnogo boljih, mnogo lakših. Ali meni se ovaj sport prisvidao i rešio sam da nastavim tu priču da guram.